I evo ga, to je taj 1. maj, kreće se sa mezom, to je sa sirom. To je glavni domaćin, Nemo, Dino, Dušan, samo telefoniraju. Trešna tu procvetala, sve će tu da bude. Seka, čao Seko, čao, čus. Evo ga i Alen, glavni majstor oko vatri. Voliš šarkat vatru? Jo, volim ja učečkat. Znači, volim kad ima sač pa da moram na oba dvije strane. E, to. Ja ne ide, ne ja, šta? Gde vrati? Ništa, natrešni sam, ja nje ispeškao. To. Slatiš pod čumurom nešto pa... Može. Slat čumur, moram trešnu. Samo dobro, šar. A gde vrati šta je s Lulom? Ne bi ga Lula, nemam vremena, brate. 1. maja ja moram rad, ovo je katastrofa. Da 1. maja se rad moram. Ništa, sad će doći Lula. Dobro. Ja moram se prvo završiti kosu. Ajde mi jednu smotamo. Ajde. Gdje su vitamini? Otvori. Molim te. To je taj vitamin C, jel? Više me. A plesi kasta unči. Imate neki poseban ukus? Ili je dobro tutti frutti pekmez? E, to. Pekmez iz Bosne, znači... Štjurniš niš mene klips, jedz, vajš majs, šiša, vas ma stupio štrese. Ej, Arko Daško, mamo mo rišti, Arko Daško. Ma, niš rišti škol, vala. E, ma ste vala bila rišti. Je. E, vala bila niš, vendu niš rišti, mamo, ne? Kaustu niš. Kaustu niš, meine Brüder. Ich weiß, wo dein Haus wohnt. Kaufst du nicht bei mir? Du kommst dir nicht rein. Du kommst dir nicht rein. Ein Kumpel, der war früher in Bremen. To. Ajmo rupce. Volim kavo buš, moj brate, to ti nis vidio. Sam ne volim rad za 1. maja, ali evo upati me posao. A dnevnica 60 minuta po sati, jel? Pisat ću vam račun kad završimo. Jel, znaš šta je zajedničko oko žene i vatri? Čuješ ti? Znaš šta je zajedničko oko žene i vatri? Nisam rekao da budeš reporter, nego da budeš snimate. Dobro. Bezin, molim te, hajmo dalje. Ajde, momci, malo da duvate vamo. Ajde. Ja za posoli malo sad. Dođi vamo, pomogli mi da posolimo sa šišu, ja ću posoliti. Ajde, vozi, brate, vozi. Nisam još. Treba čovjek ići ovo usred po auto. Ova tali odmah. Ovo je... I ugalj je od trešnje, ako vas je trebalo to da pitate. I ugalj je od trešnje. Da donesem. Evo imam ovdje sve, brate. Alo. Samo nam sir nije od trešnje. A bit će i on. Nije od trešnje, nego iz Bosne. Tu. Travnički, jel travnički? Travnički, kako znaš? Je, ma gdje da... Kako znaš da je travnički? Ma sam ja odrastu. E, travnički. Evo ga, zvoni nečiji natal. Handy zvoni. Pitaš on. Mene dame. Šišaman! Ja vam u stavu, pa sam išbim geferliš. Kad su febrenne. Und glücklich. Yes. Of course.
Evo ga, ovo je zgorlo, dize van iške ferliš un hat febranz. E tut mi olajt mene, lemčin.